Slavnić pogušao da izgledi odnos sa bivšom suprugom, pa je opet iznervirao. Zvezdan Slavnić prišao je Ani Ćurčić kako bi pogušao da izgledi odnos sa njom, ali se njegov plan otrgao kontroli te krenula žučna rasprava. Znaš li ti kako će moje deca da reaguju na sve ono što si rekao? Naše majke se stavio u vatru kao i svoje dete, rekla je Ana. Ti se rekla da sam vezivao drugove za radijator, kazao je Zvezdan. Praviš od mene kockara, k, majku, naseljnicu, pa šta još da očekujemo, pitala je Ana. Žao mi je kad te vidim takvu, jer ni meni nije dobro. Ti si mi juče rekla da me ne provociraš, a radila si to uporno, rekao je Zvezdan. Zvezdane, mene stvarno ništa ne zanima toga, kazala je Ana. Počela si da spominješ moju decu, sinoć, rekao je Zvezdan. Jako sam loša zbog dece, a ti najbolje znaš kako tvoje reči mogu da utiču na njih. Pričaš gluposti, rekla je Ana. Ja povlačim to što sam rekao da si tukla decu i majku, rekao je Zvezdan. Rekao si da sam varala muža, dodala je Ana. Jesam, ali to neću povući, rekao je Zvezdan.